Imaš kartu? Je li imaš kartu? Nemaš kartu? Ne može. U novoj epizodi na Večeri kod. Čoj tekila, limuna po kila, čoj tekila, au, limuna po kila. Ništa slađe, gusta stanja nisam. Ekipu So dočekuje. Dobar dan u kuću. Igor Lazić Nigor. Zakuni se, molim te. Na Večeri kod. Večeras u 21.50 na Prvom.